Ja sam Sanja Papić, a vi gledate emisiju U ritmu grada. Dobar dan, dobro mi došao. Dobar dan, hvala lepo, bolje vas našli. Vi mi dolazite iz Šapca. Koliko dugo postoji bend? Bend postoji sad za mjesec dana, će biti 4 godine kako postoji. Pre toga postojimo pa do pre mjesec dana smo bili bonus, sada smo već moda, ali nema veze, priključujemo i ove 4 godine. Ne počinjemo iznova, nastavljamo samo. Da objasnimo gledalcima zašto je došlo do promjene benda, došlo je do promjene imena benda iz više nekih razloga, sada ne objašnjavam. U svakom slučaju smatrali smo da će moda bend biti nekako malo zvučnije i lepše, tako da ljudi koji nas znaju već su se prilično i navikli na novo ime, koji nas ne znaju tako će nas upoznati u budućnosti. Tako da mi smo zadovoljni imenom i što je najbitnije, publika je to dobro prihvatila. Ima dosta ponavljanja tog bonus bendova, tako i ostali bendovi su pokušali. Imali smo malo nekih problema kada su u pitanju dogovaranje nastupa. Na YouTube-u su se pojavili još nekoliko bonus bendova, tako da kažem. Pa su gazde koje su zvale nas dobijali njih i onda to nije bilo to, onda je došlo do nesporazuma i onda je iz više razloga, tako da smo sad mi promijenili to ime, zaštitili, tako da su mi jedini moda bend na Balkanu. Koliko vas ima u bendu, da kažemo koje da, su u bendu? Da, nas šestora ima u bendu, imamo dve klavijature, Sinišu i Dejana, imamo bubanj Miloš, Nemanja gitaru svira, imamo pevačicu i jednu lepoticu Jelenu, ja tako im ne kažem, i ja pevam. Da nas je šestoro i to je neka postavka za klubove uglavnom. Kakav je repertoar? Pa repertoar prilagođavamo se datom trenutku publici najviše. Tako da gledamo da to što publika voli da im to pružimo. Jako smo široki što se tiče repertoara i narodno i zabavno i pop i folk i domaći i strano, tako da svašta nešto ima. Pored klubova radimo i svadbe i sve, zaista nam nije problem da se prilagodimo svakom objektu i publici, zavisi ko šta želi da čuje. Ja volim da kažem za svakog po nešto. Zaista je mnogo bendova. Šta vas izdvaja od drugih? Pa znate kako, ja nikad nešto za nas nisam hteo da pričam u tom smislu. Pitali su me par puta, ja volim da kažem da to više ostavljam ljudima da kažu. Oni, publika je ta koja odlučuje da li im se neko dopada ili ne. Pa ne znam, možda ih nas privlači za nas neka energija koju pružamo, taj neki repertoar koji kažu malo drugačije od ostalih, a oni ga prihvataju. Tako da, šta znam, zaista publika nas prihvata gdje god da odemo. To je prost, činjenica. Tako je u bendu 21-22 godine. A, tako, zaista smo mladi, prosto kada dođemo u lokal, svi nas pogledaju kao, pa vi ste jako mladi, imate i toliko repertoara, tako širok. I energiju i sve baš onako što mnogi i ozbiljni bendovi kažu da nemaju. To nam kažu. Ja sam ne volim da pričam nešto za nas previše, ali tako sam pričam samo eto neke reakcije i utiske ljudi koji su. To je pop, to je rock, tu su narodnjaci. Da, narodnjaci, pa to je ono što generalno najviše danas ljudi slušaju i kada popiju, to je ono što vole da čuju. Pre toga naravno uvijek ide i pop i rock. Jel moramo da popijemo da bismo vas slušali? Ne, apsolutno, nema potrebe. Kažu da ne treba, da mnogi kažu da i uživaju dok ne slušaju onako kada sede, da vide ceo nastup i da čuju nešto lepo. To nam je satisfakcija, jako nam je drago. Evo sada da čujemo tebe i Nemanju. Kad pomislim na te, stara ljubavi, žao mi je što smo bili samo dobri drugovi. Žao mi je što smo bili samo dobri drugovi. A život leti, leti, mladost kraća je. Sve će jednom da se vrati, samo ona ostaje. Sve će jednom da se vrati, samo ona ostaje. Bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star. Vino ne zna da smo nekad bili sretni par. Bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star. Vino ne zna da smo nekad bili sretni par. Bolje biti pijan nego star. Dobro došla u moj grad. Kako si, koji onih dana još lijep
pa si, šta su ove godine bez mene ti donijele? Kaže, život ti je baš potaman, imaš klince kola i velik stan, zna li da te nasmije onako do suza? Kažeš mi nije to tvoja stvar i da sam tvoj najveći promašaj. Najveći promašaj. Dobro da nije neko veće zlo, ovo je srce moje već preživjelo. Dobro je da si dobro bilo čija, da si dobro je, neka si. Dobro da nije neko veće zlo, ovo je srce moje već preživjelo. Dobro je da si dobra bilo čija, da si dobro je, neka si, neka si, neka. Večeras mi se ne spava i nemam neki plan, ti nudiš barem jedan grek za svaki novi dan. I ponekad se dogodi da te neko izda, ti namerno si noćas tu, ja slučajno sam pijan, znaj, to nikada nisam smeo, a želim te jako, stani malo, nemoj tako, nemoj dok nas gleda svako to, što ne smemo, ja bih hteo, da vidimo gde smo, stani malo, bit će sjajno ako nam se desi slučajno. Dosta radite, imate dosta nastupa, je se pripremate, ali ima neki određeni ritual, ipak treba izdržati, to je od ponoći pa do ranih jutarnjih sati. Da, pa to je još i najmanji problem kada dođemo, kada dobijemo povratnu informaciju publike, tu neku energiju njihovu, sve nas ponese i onda prosto i ne osetimo nastup. Ono što meni najviše, da kažem, smeta i što je nekako najteže u ovom poslu jeste sam taj put, i pošto normalno je nastupamo i po Bosni, i Hrvatskoj, i Srbiji, i Crnoj Gori, i u dijaspori, zaista nas svuda ima. I onda desi se da povežemo nekoliko dana na različitim distancama, tako da to su veliki je to broj kilometara kad treba da pređemo. I onda dođemo i umorni i svašta nešto, ali opet kada nas publika lepo prihvati i kada, kažem, daju tu neku povratnu energiju, to je ono najlepše i ne osjetimo. A svakako da se pripremamo, to su i razne probe i dosta ulažemo truda i rada u sve to kako bi to bila jedna lepa celina. I što se tiče nastupa samog, pa isto tako i zvuk. Da. Jel postoje pesma koje ne može da prođe nastupa, da ih ne pevate? Jel ima takvih pesama? Nešto što ti voli, što pevačica voli, što bend voli? Pa znate kako, možda će slučati kao fraza, ali zaista je tako da sve ono što pevamo zaista voli. To je nekako najbitnije u ovom poslu, da ono što radiš, da to i voliš. Mi volimo je da pevamo i strani pop rock, i domaći, i narodnjake, posle toga i novitete ove današnje. Postoje tu pesme koje negde oko 2-3 već u noć, kada se uglavnom zapiju i kada tu krene žurka, postoje pesme te neke narodne bez kojih se prosto ne može, koje žele svi da čuju. Naravno, to je kod svakog tako, i svakog benda, i svakog muzičara, i pevača, i to je. Ali mora da se bude univerzalno, znači da se sve svira, da bi se uspelo i da bi se prošlo, ili da se samo fura fazon rock, ili pop, ili rock, ili narodnjaci. A vi ste 3-4 u jedan. Pa mi smo sve to zaista prilagodili jednom repertoaru, jer smatram da je to... Mnogo je tu ljudi u diskoteci, mnogo profila, neko voli da čuje pop, neko rock, neko narodno, i onda moraš da se prilagodiš svakome svakako. Ja smatram da bi trebalo da budemo sve strani, u tom smislu da treba biti, imati dosta repertoara, raznovrsnog, različitog, to je nekako i uspeh mnogih bendova. Hvala lepo što ste bili moji gosti. Hvala vam na pozivu. Znači Moda Band, u budućem Moda Band. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Uživamo lepo u drugom bloku vašeg živog pevanja i do nekog narednog. Spremate nove nešto, ali tako? Naravno, spremamo novi singl, novi spot, tako da će uskoro to izaći. Saradnja sa Damirom Handanović, on je radio i Ceci i velikim imenima naše estrade, tako da smo sklopili saradnju sa njim. Muziku potpisuje Damir Handanović, tekst Saša Lazić,
aranžmanaš, muzički producent Aca Krasmanović, tako da pesma je jako dobra, snimili smo, završili smo, sad ostaje spot da se uradi uskoro, zbog velikog broja nastupa i obaveza ne možemo im da stignemo, tako da ćemo vrlo uskoro to sve realizovati i doći ćemo da promovišemo. Hvala, lepo, sve najbolje. Hvala vam, veliki pozdrav za sve gledalce.